Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Razmišljali smo kako bi zvučala ta pesma tekstualno, kako bi to izvučalo, a da ne budu da ja nešto joj majko, a ona joj sine, da bude u pesmi. Generalno godišnje variram ogromno u kilaži, tako da trudim se odmah da se vratim u normalu. Ko opušteno, funk, šmekerski, opičeno, mladalački. Na kraj pameti mi je sad da tražim neku devojku. Nećemo to da radimo. Uleteće Brena i reće, dosta je bre više ljudi, bre, zapalit ćete ovu kuću. Ajde bre, bežite, više ne mogu da vas gledam.